Prostorije dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju Mladost u Beloj Palanci okrečene su i sređene zahvaljujući udruženju Dobra vila za vas. To nije jedina akcija ovog udruženja za decu iz Belopalanačke opštine. Natalija Popović boluje od cerebralne paralize. Nedavno je imala operaciju, a udruženje je za nju obezbedilo sedmodnevno lečenje u Prolom banji. Bilo mi je apsolutno fenomenalno i mnogo se sad bolje osjećam, lakše pokrećem noge i ruke, već osjećam poboljšanje i kod kuće sam nastavila da radim te vežbe i stvarno veliko hvala udruženju Dobra vila za vas. Članovi udruženja organizovali su inkluzivnu žurku za decu sa smetnjama u razvoju, njihove drugare i roditelje. Svim gostima poklonili su pakete plazma keksa koje je darivalo udruženje Evo ruka iz Beograda. Cilj naše organizacije, našeg udruženja je u stvari da tu nevidljivu decu pokažemo svetu i javnosti i imamo jednu krilaticu koju koristimo često, a to je svi smo mi isti pod kapom nebeskom. Cilj nam je da deca shvate da smo svi mi u stvari isti. Roditelji dece koje vreme provode u dnevnom boravku Mladost izrazili su zadovoljstvo i zahvalnost zbog ovakve inicijative. Ovo druženje je super, mislim veoma dobro i za decu i za roditelje, sve je dobro. Mislim, trebalo bi da se održava malo češće. Među gostima bili su i predstavnici opštinske uprave. Ova akcija sa udruženjem je neka prava stvar i mislim da dobro što postoje još dobri ljudi, ljudi koji imaju vere, koji imaju nade, koji imaju želje da i kroz tu neku igru, kroz tu neku priču, kroz neko malo druženje tu decu koja je potrebna socijalnoj inkluziji uključuje barem na ovaj način. Mi to radimo kroz naše obrazovne ustanove, uključujemo kroz našu interesovnu komisiju tu decu na obrazovne ustanove, predškolsku ustanove, osnovne škole, pomožemo dosta sredstvima udruženja građana koje se time bave i ne želimo naravno time da stanemo, želimo da unapredimo život te dece. Ovo je prva akcija udruženja Dobra vila za vas u Beloj Palanci. Predsjednica udruženja kaže da će i u buduće organizovati slične akcije.